Ja nisam kad sklopio, ne znam ste vi, pratio sam šta se dešava. Miljana, ulaznice non stop u realiti, u problemu. Otac pretučen pištoljima, tu su ga tukli, tako govore. Danas oko 12 sati ćete dobiti njegove povrede, a sada gledajte ovo, šta imam u ovome videu. Nije ovo niko ovakav početak očekivao. Pogledajte ovo što se sve desilo. Ekskluzivno. Ona je domaćica iz Niša koja je prepoznatljivost stekla učešćem u reality programu. Rođena je 28. januara 1975. godine. Sa suprugom Sinišom ima tri ćerke. Vlasnica je velike baze svojih obožavalaca širom regiona. 2017. godine je objavljeno da je policija moju večerašnju gošću i njenog supruga uhapsila zbog sumnje da su bacili molotovljev koktel na kuću Sanje Sanđi. 2018. godine ulazi u reality program sa svojom ćerkom i svojim unukom. Njen pokojni otac je bio veliki alkoholičar, ali je govorio pet stranih jezika. Preživela je i tešku bolest, karcinom grla. Ona je majka, domaćica i ona ima ćerku Miljanu Kulić. Ona je Marija Kulić. Dobroveče i dobrodošli u večerašnje izdanje emisije Pretres. Moje ime je Stefan Usilj. Tako je, Stefane. Dobroveče, dobro ti meni došla. Dobroveče, Stefane. Hvala ti puno što si me pozvao u emisiji. Izvini što ranije nije bila snimljena emisija. Stvarno imam mnogo obaveza. Ti puno radiš, Marija. Svi te traže, svi te žele. Ne da puno radim, nego mnogo ljudi oko mene očekuju od mene. Tako da mnoge poslove obavljam i svoje i tuđe. Tako da ja se izvinjavam. Kod kad se ja i ti dogovaramo da snimimo emisiju i najzad je došao i taj dan gdje sam morala da zakasnim. Da, i tada. Ali dobro. Mnogo si lepa. Hvala, Stefane, i ti. Hvala ti. Prijatno se osjećam na vašoj televiziji, malo te ne kao da sam kod kuće. Hvala ti. Skroz opuštena atmosfera, znači bez treme, bez ičega. Dobro, ja sam i navikla na emisije. Ti si navikla na kamere, na televiziju. Da. Hvala ti i mi se isto jako lepo osjećamo i što si ti došla. I drago mi da tako osjećaš. Marija, si dobro. Kako si sada posle teške bolesti? Hvala na pitanju, Stefane. Ja moram da kažem da sam ja dobro. S obzirom na to da imam obavezu i radim to svakog meseca, znači mesečne kontrole, magnetne rezonanse, redovne kontrole kod svog orala hirurga u Nišu. Pozdravljam mog najboljeg hirurga Dragana Stojanova. Divan je čovjek, pre svega je divan čovjek. Toliko mi je dao snage i volje za životom, ne samo kao hirurg da je izvrstan, nego kao čovjek u svako doba dana i noći. Znači i da me posavetuje, i da me uteši, i da mi da volju, snagu, jednostavno divan, predivan čovjek. Ja takvog doktora u životu nisam srela, ali eto, imali smo sreće ja i moj suprug i ja da budemo u njegovim rukama i hvala Bogu sve je prošlo kako treba. Da ti kažem, mnogo mi je drago i želja mi je da izvedem Željka na put, da mi on poraste pa posle kako hoće. Negde sam čitao, kažu baba Marija, jel ti smeta to? Ne, uopšte mi ne smeta, uopšte i ne obraćam pažnju u početku. Baka,
zato što možda sam mlada, ne možda, nego mlada sam postala baka, s obzirom da sam ja Miljanu rodila u 19 godina, mada sam mogla i ranije, Miljana je Željka rodila u 25. Ali mi to imponuje kad me on pozove bakice moja i kad kaže bako ili gde je baka, znači kao da je rekao gde je Marija. Apsolutno mi ne smeta i hvala Bogu da sam postala baka i da će Bog da imam još unuka, tako da Marija, bude puna kuća ja, da, dečice. Bogu hvala. Da. Marija, da li je Željko centar tvog sveta? Jeste. Moram da ti kažem da mi je sada centar sveta, ne zato što je dečak, a ja sam imala devojčice, nego zato što je previše mio neverovatno inteligentno dete. Znači, viđam i drugu decu i moram da kažem da kad god ga odvedem kod bilo koje doktorke, pedijatra, a obično ga vodim kod iskusnih starijih lekara, da su sve oduševljene njegovom inteligencijom, njegovim izrazima lica, njegovom lepotom, tako da sam preponosna na njega. Marija, on je negde i motiv da se ti boriš za život i da se boriš za sve ono što loše naiđe na tvom putu života. Jeste, i on, i Miljana, i Tijana, i Jana. I tvoja deca, naravno. Naravno, Miljana posebno, jer je ona tako malo posebnija od Tijane i Jana. Ane, ona traži više pažnje. Kako si prošla na porođaju sa Miljanom? Sa Miljanom loše, mlada sam bila pa nisam znala ništa, dok sa Tijanom super, sa Anom je već bio carski rez, to se znalo od 6. meseca, zato što je bila placenta previja, da će porođaj biti završen carskim rezom, a sa Miljanom sam se baš namučila. Baš sam se namučila, tako da, to ti nisam pričala. Rodila se Miljana i bebice plaču, ona ne plače. Ja kažem, šta je ovo? Kažem da ja gledam, bebu ne plače, sve ostale bebe oko nje vrište. Rekao, doktorka, zašto ne plače moja beba? Kaže, pa sita je, nije žedna, nije gladna, mirna je, jednostavno spavka. Ma prošlo je pola sata, sat vremena, ja i dalje vidim deca plače oko nje. Doktorka ne plače. Kaže, pa i ne treba da plače, vidiš da ti je dete mirno, zašto bi plakala? Ja treći put, doktorka, je li zdrava, je li sve u redu, jer je gledao pedijatar. Naravno, kaže, sve u redu, rekla vam je doktorka. I četvrti put ona kaže, je li hoćeš da plače? Kaže, hoću. Hoću, jedva čekam da zaplače, da čujem njen plač. Kaže, sad ću da je uštipam za peticu. Kako je uštipnula za petu, ona više nije stala. Znači, nije se zaustavila od tada. Ja, reku, što li sam tražila da plače? I dan danas je tako, ako je malo čačneš, i dan danas je Boga mi ona plače. Marija, upoznate si sa mojom emisijom Pretres. Ja sam večeras, mi smo večeras domaćini. Lepo smo te prihvatili i mnogo nam je drago što si došla. Večeras je trenutak kada ti možeš da kažeš ono što je istina i ono što je laž. Naravno. Mi od tebe svi očekujemo, čak i moji gledalci očekuju da govoriš istinu, kao što si i uvek govorila i svi te znamo. Kao žena koja je istina. Pa makar bila loša negdje i po tebe. Ma i ne i po mene, nego i po Miljani. Uglavnom se tu radi o Miljani i uglavnom ne opravdavam njeno ponašanje i učešće u realitijima. Nikada me nije poslušala. Da je mene slušala, ona bi svaki put u svakom realitiju bila prva. Međutim, ona ide kako ona hoće, na jednu ovo čuje, na drugu ispusti. Ja se pojedoh živa, znači kući gledajući nju. I u realitiju dok sam bila jednostavno, ona čuje, ali radi sve po svom. Tako je naučila da, eto, ona dušu mi je pojela. Marija, negde sam i pročitao da je uzrok tvoje bolesti negde i ona, njeno negde ponašanje. Pa sad ću ti kažem, nije ona. Ne mogu ja Miljanu da krijem za moju bolest, to je moja lutkica, moja ćerkica, najlepša, ali jednostavno zato što me ne sluša. Najbitnije stvari, ona 10% da posluša od onoga što i ja pričam i kako je ja savjetujem, sasvim bi to drugačije išlo, a ona nekako kao da radi namerno suprotno od onoga što kažem. Pa sam jedno vreme u realitiju pomišljala da joj pričam onako kako ne treba da radi, da bi ona uradila kako treba.
Pa rekao, što bi ja sad pravila, što bih pravila budalo od sebe, jer mnogi ljudi ne prepoznaju ironiju i taj vid komunikacije, neće znati da ja iz kog razloga to njoj govorim. Tako da, eto, pustila sam je u stvari, nisam je pustila, nego jednostavno takva je, da ne mogu da utičem, a na moju bolest je uticalo to što ja... što sam se osjećala nemoćno, što u datim... Sekirala, brinula. Da, tako je. Znam. U datim momentima nisam mogla da utičem na nju. Mm-hmm. U datim kad su njene bile životne odluke, znači i odluke od značaja, nije htjela da me sluša, a ja sam se u sebi jela. Ja više puta i ispoljim, ali mnogo više od onoga što ispoljim i što vidi narod, ja zadržim u sebi. U sebi, to je najveća greška. Ništa. Marija, spremna si? Naravno. Idemo da vidimo šta se to pisalo o tebi i šta su to mediji sve pisali po portalima o tebi i da vidimo da li je to istina ili ne. Naravno. Dragi gledalci, da dobrodošli. Odmah ću ti kažem, ajde. Mediji šta su pisali o meni, to je 90%, 80% neistina. Dobro. 80%. Sad ćemo sve to da rešimo. Dragi gledalci, počinje pretres sa Marijom Kulić. Gledamo prvi naslov. Evo, možemo da vidimo. Marija Kulić se odrekla ćerke, jeca i besni, plače zbog Nenada. Miljana je đubre pokvareno. Nisam se ja odrekla ćerke, nego sam rekla u besu da me više ne interesuje. Iz razloga što sam joj pričala pre nego što je ušla u ovu sezonu. Ona je u petici bila od prvog dana, nego sada po treći put kad se vratila. Rekla sam joj, upravo sam joj skrenula pažnju da ne radi ovo što radi sada. Mm-hmm. I onda kada me novinari pitaju, znači svi ljudi su začuđeni koliko je Nenad pažljiv prema njoj, koliko je dobar, koliko je fin, a negde se u njoj, kod nje prepoznaje da ona još uvek nije raščistila svoje emocije iz prethodne veze. Prema Zoli. Ne želim ime da mu spomenem. Ne znam kako da ga nazovem. Zvaću ga onaj. Eto, onaj. Ranije sam ga zvala Zolja, a sada ću više ni Z ne izgovaram nego onaj. Znači, vidim da se bori još uvek sa tim, zato što se našla u tom istom prostoru. Ja sam joj rekla suprotno da radi od onoga što radi sada, da on za nju bude vazduh. Znači, apsolutno da ga ne primećuje kao da nije u realitiju. Šta bi ti kao uradila? Da nije u realitiju. Šta bi ti uradila ona, kao majka kad bi se ona pomirila? Izvini, samo nisam ti odgovorila do kraja. I onda novinari kada me pozovu, od jutra do večeri meni zvoni telefon i svakom kom dajem intervju tog dana, ja pričam 200 puta jedno isto. I nemoj da se ljute oni pri kraju koji malo zakasnim sa pozivima kojima... ne odgovorim ili se ne javim. Jednostavno, znajte ljudi da mi je dosadilo, ja nisam političar, pa sam sad navikla da pričam jedno isto 2000 puta i svaki dan. Ne, ja znači kažem, pa pročitajte ko ima sreće da čuje prvi, drugi intervju. Ti novinari koji me najranije budu pozvali, naravno, odgovorit ću da zna narod, jer ja znam da narod želi da čuje moje mišljenje. Da želi. I pa pogotovo sada o ovoj situaciji oko Miljane i Nenada. I odgovorit ću, ali iz razloga što mi, ja kažem, pitao si me da li sam se odrekla. Ne, nisam, nego u besu. U besu si kako ti to rekla. Pričam ja ovo, nisam tako ni rekla, nisam, nego sam rekla da me jednostavno ne interesuje više da radi šta god hoće. Malte ne, u smislu dići ću ruke od nje, pa nek radi šta hoće. Šta bi uradila kad bi se ona sad pomirila sa Zolom? Ne znam, duša bi me bolela, ja mislim da bi presvisla. Od tuge. Od tuge za Nenadom. Ako mi veruješ, više mi nije bitno ni kako će ona da živi život, ni šta, ali ovaj dečko mi je prirasao srcu, toliko smo ga zavoleli, toliko je dobar da on ne zna da kaže ne mogu ili kasnije, da ne pričam neću. Znači, čovjek nije odbio apsolutno ništa što se tiče pomoći, što se tiče bilo čega. Znači, samo reči pohvale i kada bi ona to ostavila i otišla onom neradniku i onom, ne znam, i on je nečije dete, ali stvarno njegova majka zna apsolutno da sam ja u pravu i više puta ranije kad smo ja i ona i ja pričale,
ona se slagala sa mojim mišljenjem, jednostavno ja sam takva, ne mogu da trpim neradnike, ne mogu da trpim lenštine, džabalebaroše, da čekaju da im padne nešto s neba, a pritom bezobrazni, nezahvalni. Jel ti misliš da je i Miljana kriva malo u svemu tome? Koliko, ili je samo Zola kriva u cijeloj toj priči? Pa, da ti kažem, pored mene muškarac ne bi mogao da bude takav. Aha, pored da. Mene ne bi mogao da bude takav. U tom smislu mislim da je Miljana kriva. Uh-huh. Jednostavno nije postavila autoritet nad njim. Od samog početka. Od samog početka. I da se zna šta može, šta ne može. Ja ne možeš da uporadiš Zolu i Nenada. Ne, sada ću da kao Bog i Šeširđija. O, Nenad je Bog, ovo je Šeširđija. A sad ću ti kažem, Miljana, znaš zašto nije uspostavila autoritet nad njim? Iz razloga što je Miljana mnogo sažaljiva. I sada ona je čula priču da on nema oca, da je njega otac ostavio, pa se ona, aha, i moj Željko nema oca, da ga je majka čuvala, aha, i ja čuvam Željka, i ja sam samohrana majka. Njegova majka rođena istog datuma kad i Miljana. I ja nisam imao i majka sudbina? Nema da mi da. Ma ne, nemam po, ne, to je bilo i prošlo, više se ne ponovilo. Tako da Miljana iz sažaljenja prema njemu ga je dalje štitila. Jasno. Jednostavno. Kapira, ništa. Idemo na sljedeći naslov. Čitamo sljedeći naslov. Kaže ovako, haos i urlanje u Nišu. Prodaju kuću zbog dugova. Bože, ne sačuvaj. Pa da ti kažem, bolje je to da pričaju nego da pričaju da imamo hotele. Kao što su pisali, imamo hotele, imamo čuda. Miljana ima ne znam kolike honorare da dođu ljudi da nas pljačkaju. Prvo, apsolutno to nije istina. Marija, koliko je honora tvoj bio? Jel ti smeš da kažeš? Ne, mislim o honorarima. To je poslovna tajna. Poslovna tajna. I o ugovorima se ne priča. Ali jedan pristojan honorar koji, moram da priznam, ne bi mogao da se zaradi na neki način, na primjer... Da radiš u pekari, da radim radiš... u pekari, da radim u drugstoru, da radim tako. Mm-hmm. Nego je malo pozamašnija suma novca. Tako da, eto, ja sam se odlučila zbog novca da uđem u reality. Ali je van pameti ono što pišu te hotel na Zlatiboru, te kupili apartmane u Vrnjačkoj banji, ovamo, onamo, ispade da smo milioneri. Jesi ti uložila te pare, naprimjer, u što si uložila taj novac? Jesi u nešto pametno uložila da kažeš, ej, ja sam uradila to naravno i to. Da sam, vi ste sredili kuću, naravno, ti si tamo ginula, krvarila, da, plakala, dobila glavobolje si imala, svi smo vidjeli tvoj razor organizma. Jesam, i sa majstorima, znači, radila po ceo dan. Ti i lepa kafa. Odlična. Sa majstorima radila ceo dan i po materijal išla i nabavke pisala što se tiče materijala. I dogovarala se da se stiže na vreme, da radnici ne čekaju. I radovala se radovima, jer su i oni pedantni ovo. Znači, apsolutno sve. Pa da ti kažem, u mojoj kući ja sve radim. Možda sam pa i ja kriva za to, jer sve, mislim, ja ću bolje od njega. Ćeš bolje od njega. Magda, on ne zna onda izabere namještaj, ja ću bolje, neće mi se sviđa. Aha, on će da kaže ovako kupatilo, ja volim ovako, ili o, pločice. Jel ti držiš konce u svojim rukama? Pa da. Jel to tako? Da, ali to je bila moja želja. I ja sam tako poštedila sve druge oko sebe, Marija, a sve obaveze sam uzela na sebi. Jel se svađaš sa Sinišom? Kakav vam je brak? Svađamo se, naravno da se svađamo. Svađamo se. Pa ne da se svađamo, nego da se, jer zbog, mi se mnogo slažemo i tačno znamo kad se pogledamo ko šta misli, na primjer, ne mora ni da se gledamo. Privatno da sedi znam pored mene, da te jako voli, ja i znam, ti njega i on tebe. Ja znam, ali više puta nam se ne slažu mišljenja, da. I onda dolazi do rasprave. Marija, je li nekad bila neka tuča između vas? Dva? Između Siniše i mene. Te udario nekad? Pa da ti kažem, bila je jednom... on je hteo da odbrani Miljanu. Tada sam držala drugstor. Vraćam se sa nabavke i zateknem majku moju, koja je sada pokojna. Crvena sva u licu, pritisak 210 sa 110. Komšika isto, teta Ljupka, i ona je umrla. Viče od tuda i ja vidim, majka neće ništa da mi kaže, da, jer zna da ću da vičem na Miljanu. Možda i da je ne istučem. I moja majka ćuti, a ja i vidim onako crvene obraze. I odmah sam znala, Miljana dolazi i kaže, neću mamice, nisam ja ništa. Mm-hmm. Ja ništa nisam radila, pitaj baku, ja sam bila mnogo dobra.
ovo ono, ja kažem šta je bilo, sam ja rekla da baku ne smeš da nerviraš kad ja nisam kod kuće, pa nisam. I kako sam varjaču htjela da je udarim po dupencetu, Siniša postavi ovako lakat ruku da nju odbrani, a ja sam zamahnula i udarim ovu kost ovde. Tako da je izašlo, to je bilo ono što pamtim i što... Zašto znam da nije bila tuča, ali sam ga udarila. Da, da. U odbrani Miljane. I još jednom se desilo, ali nešto beznačajno, da sam ga dotakla. Isto je Miljanu hteo da brani. Isto, ali nikad ovako lično konflikt neki. Ne, uvek nešto mene, za Miljanu bilo. Da, uvek da. Nešto oko dece oko i svađe su uvek da. Bilo oko dece Marija, i ovo. A možeš mi reći sada ovaj, iskreno, ko je taj Mladen o kome se pisalo, pričalo? Ko je taj čovjek? Jesi ti imala nešto sa tim čovjekom? Je li to istina? Je li to laž? To ljudi izmišljaju. Ne, ne, ni slučajno. Ja sam bila mjesec dana u realityu gdje je Miljana bila. On je bio učesnik tog realitya, ne u toj sezoni kad sam bila ja, nego valjda pre ili kasnije. I on je počeo sa Miljanom da se šali provocirajući je na kontu mene. Uh-huh. Jer je video da Miljana mnogo burno reaguje kad joj neko spomene majku, oca ili sestre. I onda je počeo da priča i da bi Miljanu isprovocirao, on je takve gadosti ispričao u jednoj emisiji. Da prvo, ono kad čovjek vrati vreme i ovog, to je nemoguće da se dešavalo kad je on pričao, zato što on ima toliko godina, ja toliko, i to tu kao što je on objasnio. I u momentu dok je on pričao, ja zovem... Kažem, ja ću vas da tužim, jer ste vi dozvolili da ovakve bljuvotine on priča o meni. Pa nemojte rekao, nismo mi krivi, on se šali. Vi znate Mladena, on kao tera sprdnju, šali se i na svoj i na tuđi račun. Ja kažem, da može sa vama da se šali tako, a vi kao televizija, pošto emitujete ove njegove gadosti, a tiču se mene, ja ću da vas tužim. I oni mene posle zovu i kažu, imat ćemo sljedeću emisiju, ne sljedeću emisiju, nego emisiju gdje učesnici idu na poligraf. I onda ćemo mu postavljati pitanja vezano za vas, za ono što je pričao, da vidimo... I onda će kao I ispostavilo se na kraju da je on laž. Se šal... Ne, on, pa da dobro, šalio, jeste da laž. Šala, jedna neumjesna šala na moj račun. Eto, ljudi imaju pravo i da pitaju, ali kapi jeste to... bacili taj molotovlje koktel na kuću Sanje Sanči? Ja ne znam ni šta je to nikako izgleda. Bože me se čuvaj. Kakav molotovlje? Čula sam neke priče, ali nemam pojma još čemu to služi i šta je. Mm-hmm. Znači, to nije istina, tako? Ne, ali su nas privodili, bili smo u policiji da damo povodom toga. A baš a nismo ni bili u Nišu tog dana kad sam čula da se nešto dešavalo tamo. Mm-hmm. Ko zna šta radi i kako rade, ali sam ja bila u konfliktu u to vreme sa tom devojkom. Dobro, sa Sanjom. Sa Sanjom. Imali smo jednu konverzaciju telefonsku još u parovima. To ima na YouTube-u onaj razgovor. Tako da je to bilo taj međusobni sukob gdje su oni možda pomislili da nešto ide sa naše strane, a u stvari su zamutili na 1000 strana, tako da oni nek vide šta je i kako je dalje. Jasno. Idemo na sljedeći naslov. Kada bi od babe mogla da se napravi devojka, Marija Kulić povećala usne i zategla lice. Šta si radila, Marija, od plastičnih operacija? Ništa, apsolutno. Usta? Ništa. Ništa? Ništa. Sad ću ti kažem... Hiluron, malo. Malo hiluron, ali je to bilo pre 3 godine. Pa 2,5-3 godine, ali vrlo malo. Ni moji kući nisu primećivali, a ljudi primećuju... Znači, deca sa kojima sam po ceo dan nisu primetile. Ne, nego ja šminkom to malo povećam. Obično ljudi komentarišu moje slike. Moram da pitam, slike. Jako lepa žena. Da. I znaš, ali... vidjela si, čula si neke komentare da zaista svi su fascinirani tvojim lepotom i bez šminke. Naravno, jeste, da. Jer meni ljudi viđaju preko dana, ja se našminkam samo za emisiju. Mene preko dana bilo gde u Beogradu ne možete da vidite našminkanu ako nisam pre toga bila u emisiji. Znači, apsolutno ne volim da se šminkam. Ali kad se našminkam, ja znači naznačim te crte, usana pa ih malo olovkom, malo povećam gornju, malo povećam donju. I si radila jagodice? Ništa nisam Grudi, radila. Grudi? Ne, ništa. Zadnicu? Ništa. Mači oči? Ništa, apsolutno. Grudi su mi prirodne, sva sam prirodna, šta ti je?
Nikada u životu. Pitaju me za Tijanu, ne. Da, za moju srednju ćerku. Da, ćerke su ti jako lepe. Jes. I čak Tijana ima zaista velike grudi. Jeste, eto, to je genetika. Genetika. To je povukla, a na primjer Ana nema. Ana nema, a Tijana je, eto, povukla na mene i ja sam isto tako kao da je, još veće su mi grudi bile kad sam bila krupnija. Nego sam sad 33 kg oslabila i opucala sam se kao manastirska mačka. Ajmo dalje, jako si lepa. Idemo dalje. Ćerka Marija Kulić pokazala svoju macu. Društvene mreže gore. Komentari, lajkovi pljušte na sve strane. Pa macu, imamo belu mačku koju je Ana dobila, moja najmlađa ćerka Ana Kulić je dobila od momka Nikole na poklon. Čovjek je išao negde u Vojvodinu gore, donese mačku, Bože me sačuvaj. Niti me pitao da li može, pa pazi, to je moja kuća. Ne može da donese životinju u moju kuću ako ja ne volim da čovjek. Ja ovo obožavam, imamo bišona malog. I kad je hladno, onda je unutra, a kad je lepo vreme, više je napolju. Jer ja volim da mi je čisto, sve mi u posljednje vreme živo smeta, svaka dlačica, sve. To me bolest tera na to, da ne razmišljam o bolesti. Ali ona sad sa tim dečkom? Jeste, zabavlja se. Da. I onda su mi doneli mačku, čoveče, kad su mi pokazali majku, njenu. To je jedna mačka sa ovolikom glavom. Bela, lepa. I Ana se slikala sa ovom macom, tako legne i na jastuku i zajedno spavaju. Zajedno, da. E, to je to. Kažu, ko voli mačke, duže će da živi. Ko voli mačke? Ja volim, ali jednostavno smetaju mi dlake. Ne mogu ja to da trpim. Zamisli, popne mi se, još nisam mogla da je naučim da mi se ne penje na stolu dok jedemo. I sad će ona da mi njuška tu po svim tanjerima. Bo, bljak! Ne mogu ja to. Bože me sačuvaj. Kuca, staviš je tamo hranu, vodu, ide ručka tamo gde je mesto, a mačka da mi se šeta, kad sam je videla na kuhinji jednom, ja sedim, ona se šeta kao da je staza, kao da je pista, kuhinja. I jao, uhvati me ovde za kožu, napolje, ti materina, rekao, gde te dovedoše, vodi mi ovo odavde 200 puta po ceo dan pričam, iznosi ovo odavde, stavit ću je u auto, odvozi me u Beograd. I Nikola neka je vozi kod svoje mame u sobu, a ne kod mene. I gde je sada? Kod Nikole. Isterala si svoje. Hvala Bogu, nek bude gde hoće ti kažem. Apsolutno me ne zanima. Nigda, nego Ana. Mama maca je kod Nikola i ja vam mnogo si mi rekao obradovala. Baš ti hvala što si mi rekla. Dobro, ali ako poželi još nešto da ju kupi, možda neku ribicu ili zmiju, guštera? Može, da je čuvaju u njegovoj kući. Neka on čuva njenog ljubimca. Jao, Bože. Možemo dalje, Maki? Može. Ajmo na sledeći naslov. Jao, suze mi idu. Marija Kulić plače i grca u suzama. Otkrila gde je otišla Miljanina zarada. Gde je novac što je Miljana zaradila u realitiju? Ajmo ovdje, Marija, neću puno da ti diram, ovdje kratko. Je li istina da je ona sve to plaćala Zoli, da je ona davala, da je vraćala njegove dugove? Jeste vraćala dugove, jesu se kockali zajedno, jeste se i kockala sama. Maltene sve dugove mu je vratila, isplatila mu je njemu i njegovoj mami kredit. Pomagala ga, da, apsolutno ga pomagala financijski, opremala ga što se tiče garderobe, odeće, obuće za reality. Ostavljala novac za proslavu rođendana njegovih tamo, katastrofa. Nemoj da me spominješ, znači duša me boli, ona ima dete umjesto da je svom detetu, ne mora ništa da kupi, on je još mali, ali čuvala novac za neke crne dane, da ima to dete, nema oca, pa da majka može da mu pruži više, ona maltene uzima iz njegovih usta da ovom, Bože, ne spominji mi je, molim te više, ni nju, ni njega, što se tiče te priče sa ovim. Znam, ali volao bih večeras, zaista, jer to i negdje gledalci očekuju, jesi ti u kontaktu bila sa bosom, jesi upoznala svoju bivšu prijatelju? Ma, ne, niti je bivša prijatelja, oni bili u braku, niti će biti. Ali smo se čule dva puta telefonom dok je ovaj bio kod nas i dok su živjeli u stanu Miljane i Zola, pa smo ona i ja razminjivali... Kako ti se čini ona kao žena, njegova majka? Da ti kažem, tada u to vreme je apsolutno mene podržavala i bila u pravu i kaže, ja sam te slušala i u realitiju, sve što si rekla je tačno, apsolutno se slažem sa tvojim mišljenjem, tako da ja sa ženom
nisam imala nikada neprijatnu situaciju ili nešto i ona ne opravdava ovog što ne radi i što je lenj. Jesi ti nekad došla iz sela i rekla Zoli, Zola, ne može tako da se živi, ne može tako da se radi? Naravno, naravno, Miljana kaže pusti ga, pusti ga, kao da mu je ona majka pa ga žali i štedi. Pusti ga, kako ti nije žao da mu vičeš, pa pusti ga, on nema, pa on nije imao oca, pa njega je baka čuvala. Nemoj tako da mu pričaš, eto neće da radi, neće, ja mu ne dam da radi. Eto, to su Miljanini odgovori i onda on jedva čeka i boli ga uvo. Mnogo si puta plakala zbog njega. Ma jesu. Mnogo si se sekirala. Jesu, ma ne zbog njega, nego zbog Miljane. Pa zbog Miljane, ali cele te situacije i priče. Da. I negde... Kad je ona obećala svima, apsolutno, da nema šanse da se pomiri sa njim, i prođu čoveče 3 nedelje i njega produkcija nominuje za izbacivanje, ja sva srećna, svi, znači već gotovo, više se ne priča ona kad mu ne daje na značaju, od njega nema u realitiju. I vidi se da će onda izađe i ona te večeri ne može da zamisli da nastavi realiti bez njega. Ode kod njega i pomiri se s njim i to su suze i to su se ovo, ono, lele, i čovek ostate. Marija, imala si velike probleme kada je ostala trudna sa Zolom. Da. Kako bi to? Imala sam. Tu si jedva negde, ljudi su te tu osuđivali zato što si bila za abortus. Pa znaš šta, neka me osuđuju, nisam ja obožavam decu i nisam ja monstrum i ja ne podržavam abortuse ako ne mora da dođe do toga. Međutim, u Miljaninom slučaju je moralo doći. Prvo što Miljana je pila psihijatrijske lekove koji ni slučajno ne sme da se piju u trudnoći, a pogotovo u početku trudnoće dok se ne završi organogeneza, pa i kasnije. To je do neke 16. nedelje, ali i kasnije, kažem i kasnije. Apsolutno sam protiv toga. Ja u trudnoći ćerki mogu da dam samo eventualno paracetamol ili neki antibiotik, na primjer, koji doktor odredi, a da ne, ako dođe do nekog... Ti si jedva to podnela, ti si jedva izgurala tu priču. Nikako, znači lekovi i trudnoća, nikako. Miljana u to vreme nije toliko posvećivala zbog realitija ni pažnju Željku, a kamoli da dođe i drugo dete. Znači prvo mora da se posveti ovom detetu koje je rodila. Ali kažem opet, ona izađe, ona je 2 meseca van realitija i opet je zovu novu narednu sezonu gde mora da bude od prvog dana. I pored toga što sam znala da će i to dete, kao što je Željko, rasti bez oca, a imala sam priliku više puta Željka da čujem kad se vraća iz vrtića i pita gde je moj tata i zove, čuje od dece kako viču tata, tata. Tako da to ne bih dozvolila ni slučajno ako nije u braku i ako nije sve kako treba da dođe do toga. Jer ne samo ona, ne samo Miljana, Miljana najmanje tu pati. Tu pati mnogo ja, jer ja provodim vreme sa Željkom i ja čujem dete šta priča i šta želi, koji su njegovi zahtevi. Jer li dosta je Željku majka? Nedostaje mu. Željko, kad je Siniša pusti zadrugu, više prati, gleda od mene. I kad čuje glas? I kad je vidi, kad čuje glas, kaže, bako, eno je mama, tamo sam ja bio. I onda priđi i poljubi televizor. I on pamti da je bio tamo. Bako, ovde sam bio ja, eno je mama. Pamti i ovog, da mu ne spominjem ime. I njegovo ime izgovara. Čije ime? Od ovog. A Nenada obožava. Misliš, Zole? Rekla sam da ću da ga zovem ovaj, da. A Nenada obožava. Bako, kaži mu da dođe. Kaži mu da dođe, jer se Nenad baš igrao sa njim. Da, Nenad se posveti njemu. On je dečak, njemu treba muška figura. Muška figura, otac, Nada, stiga s njima u tićima. Pa dobro, ne može da... Ali tu je Siniša tvoje i drugari od Tijane i Jane. Dobro, Siniša, sad ću ti kažem, mi smo 4 žene u kući. Siniša je bolestan, teško govori. Teško govori, tačno je njemu potreban muškarac koji će sa njim da igra fudbal, košarku. A je figrao Zola sa njim? Da igra? Ne. Ne? Ne. Zolu ne možeš da bagerom izvadiš iz kreveta. On si i ugojio, sada je si videla. Pa da.
ne interesuje me. Niti je pokazivao interesovanja prema deci i prema Željku ili nešto da se poigra, da ga prošeta, apsolutno ne. Za razliku od Nenada, kog zovemo, on je sa Željkom u sobi, igra se ili mu montira neku igračkicu. Ajde, Nenade, da ručamo, ajde, Nenade, ajde, ajde, ajde. 200 puta treba ga pozovemo, idem, evo sad ću, idem i ne odvaja se. Vidi se da tačno s ljubavlju provodi vreme s njim. Dok je Zola bio sasvim kontra. No da. Ali ga, ga voleo Željko, Zola? Ne, nije, samo pamti da njegovo ime i da su živjeli u tom stanu gde je i Željko bio 2-3 puta, eto to. I da su bili zajedno u zadruzi. Jer Željko pamti, kaže, bako, ja sam ovde bio. Je li bi oprostila Zoli sve što ti je radio? Ne. Ne. Ne, ne, samo iz razloga što znam da se nikada u životu ne bi promenio. Idemo na sledeći nastavak. Zolina majka bosa udarila po kulićima. Sve ovo sa bebicom je Marijina režija. Kako da ne. Prvo, ja nisam... većinom sve je rekla, ali... Sada je već bezobrazna. Malo čas kad sam komentarisala nju i rekla da smo se čule 2-3 puta i da je okej bila prema meni, sada je već preterala. Sada se i ona pored sina uzdigla. Ranije nije davala intervjue, niti je komentarisala nešto kao nju ne zanima reality, ona ide na posao, dođe kući umorna, gleda svoja posla, a sad se raspričala kao neka selska vizitarka. Naravno da je njoj krivo što ja podržavam sada i cela naša porodica Nenada i što smo srećni što je Miljana u ljubavnom odnosu, u stvari što ima čoveka pored sebe. Jel veruješ ti sada da meni sada, u ovom momentu, neko da kaže Marija, umrećeš preko sutra, ja bih bila srećna jer znam da mi je dete u sigurnim rukama. Bezbedno. I bezbedno da će sutra taj čovek da je pomogne, da je sagleda. Znači, on je nju prihvatio sa svim vrlinama i manama. Apsolutno je on video i Miljanino ponašanje i napolju 3 meseca i u realitiju. Jasno. Nema mnogo razlike. Miljana je takva kakva je, ali je njemu interesantno da provodi vreme sa njom i mnogo su se vezali jedan za drugom. Marija, ja sam negde i pročitao da je izašla informacija da Miljana plaća 60.000 dinara nedeljno Nenada. Ma može oni da pričaju. Prvo, ljudima je krivo što Miljana, takva kakva je, ima pored sebe ovakvo zlatnog dečka. Drugo, mnogi su ljubomorni, mnogi su zavidni. Kako Miljana, familija? Kako one druge devojke ne mogu da nađu takvog momka, Miljana ga našla, razumeš? Ljubomora. I da on toliko bude pažljiv i fin prema Ljubomora. Njoj i prema nama i prema Željku i da ga toliko hvalimo, to je sve njima čudno, tako da ljubomorne... Dobro, Marija, ajme reci sad onako najiskrenije iz duše, najiskrenije. Da li ti misliš da će Miljana opstati negde sa bebicom ili će se ipak možda pomiriti sa Zolom? Što se tiče mene i sada kada je izašla na operaciju, naravno da smo otišli, ona je moje dete i uvijek ću da odem i da ih pomognem kad treba. Pa čak i da nije bila operacija, došla bih da je zbog ove situacije, nemam priliku, nemamo ni pozive, niti produkcija zove kao ranije, ono da preko govornice nešto ih posavetuješ. Tako da bih jedva čekala da je vidim sada na početku, dok ne napravi neki haos, da je tako izgrdim za ovo dosadašnje ponašanje. Nikada se gore nije ponelo u realitiju nego sada kad je ušla, iz razloga što se ovako igra i ponaša prema čoveku koji to ni malo nije zaslužio. Ogorčena sam bila na nju, ali mi nisu dali da vičem i da je mnogo kritikujem, jer je sam dan pre operacije, pa da se ne uzbudi previše, ali se baš uplašila. Videla je po mojoj faci, malte ne bilo je sramota što se pojavljuje predamnom. A recimo, tvoja prognoza, šta ti misliš? Ona moje mišljenje zna. Ona zna apsolutno sve. Ona sve zna. I koja je tvoja prognoza, Marija? Ja mislim da će ostati sa Nenadom. To misliš da će ostati? Mislim da će ostati. Nije ona više mala. Nije ona mala Miljana, pa svi je žale. Ja o Miljanica, to je devojka, ima 28 godina, 29 će u septembru, još godinu dana, pa 30. Znači, ko će nju više da žali, bre? Krajnje vreme je da se više ona opameti i da stavi prst na čelo šta radi i da razmisli. Nema ona 20. pa...
ajde malo ću s ovim, pa ako ne valja vidjet ću sa ovim. Ne. Prvo i dete je veliko i njemu treba jedan stabilan muškarac koji će da bude pored nje, koji će i sa njim da provodi vreme, apsolutno joj ništa ne hvali i svu pažnju sveta ima od Nenada, znači samo što joj ne skida zvezde s neba, ako mi veruješ. Znači kući sam ih ja posmatrala, još uopšte nije bila priča o ulasku u realitiju, niti su, znači počeli su ta, počela je ona taj YouTube kanal. Čekaj, i ona spava, pazi, ona spava, on pored nje u sred noći, spavali su u dnevnom boravku, ja sam ušla da pijem vodu, ja vidim da on ovako iznad nje stoji i gleda je dok ona spava, čoveče. On se njoj divi i dok spava. Znači, ti negde misliš da će ona ostati sa njim i to je negde da, tvoja želja? Da, mislim da će razum da preovlada, a te emocije, vreme treba da prođu. Kratko je ipak to vreme od kako se dešavalo ono u, sa ovim u realitiju, pa je izašla, pa brzo našla drugog momka, pa to sve ona da izbriše te tri godine, treba će vremena. I on to razume, jasne. Nenad razume to, da im za to treba vremena, tako je. A mislim da će razum kod nje preovladati i da će ostati sa njim, jer vidim da i ona njega voli. Voli. Idemo na sledeći nastav. Marija Kulić leči se od opake bolesti, smršala 30 kg. Da. Nisam se nadala, ja sam iz realitija izašla da promenila iz razloga bolest, da odvedem, nije mnogo, ali... u nekim momentima sam počela da stavljam sebe na prvo mesto. Ta neka osobina koju nisam imala, ni kao majka, ni kao supruga, uvek mi je sve bilo preče. I deca, i muž, i kuća, i njihove škole, i da budu odlični đaci. Previše sam se, znači, iscrpla oko svega toga i forsirala, i trudila se i ja, i učila sa njima, i proveravala domaće zadatke, apsolutno, znači sve. Znači, moje dete kad ode da odgovara lekcije, apsolutno ja mogu da odgovaram umjesto nje. Za svaku tako. Jednostavno, to je bilo, kažem ti, jače od mene. Mnogo sam sebi obaveza davala i bespotrebnih. Tako da, pitao si me... Kako je sad situacija? Ti si imala operaciju? Imala sam operaciju. Ne, pre toga si me nešto pitao. Otišla mi misao na drugu stranu. Ne, da si smršala... Nešto si... konstatovao... Da li te promenila bolest? A, da, li, da, da. E, o tome sam pričala. Kažem da me sada... Da si stavila sebe na prvo mesto sada, negde? Sada ponekada, ne uvek. U nekim uvek, situacijama? Ne uvek, ranije znači nikada, a sada u nekim situacijama stavim sebe na prvo mesto. Mm-hmm. U tom smislu jeste. Operacija se je završena uspešno? Jeste, uspešno. I jedna, i druga, i treća, i četvrta biopsija. Evo, prošlo je godinu dana, do sada je sve uspešno, kako treba i mirno. Redovne kontrole, da će Bog da potraje tako duže, pa šta Bog bude dao. Ja do mene poštujem sve, samo ne poštujem to što su mi rekli da ostavim cigarete, sa tim se mnogo mučim i ne znam kako ću. A što se tiče jačanja imuniteta, podizanja imuniteta, zdrave ishrane, unošenje zdravih namirnica, i u obliku tečnosti, sve to poštujem, samo nisam ispoštovala cigarete. Dobro. Da ostavim. Mora da se boriš s tim. Da. Da, možemo dalje. Može. Ajde, idemo sljedeći nastav. Ivan Marinković ne zna ni kako mu sin izgleda. Marija besna na Marinkovića. Ne, nisam besna, zna on kako izgleda. Bio je skoro, ne bi ni došao da ga Miljana nije zvala, a nije trebala ni slučajno da ga pozove. Ali opet kažem, ne mogu ja njega da krivim, zato što jednostavno nije rastao sa Željkom. Nije on muškarac koji je toliko posvećen deci, eto ima i ćerkicu stariju sa kojom je živeo 5 godina, pa nešto ne pokazuje mnogo interesovanja i tuge što nije sa njom. Da ga shvatiš da je kao oca? Kao... Mnogo ljudi ima takvih, ali ja ovakva kakva sam, kao kakva sam ja majka, ja to ne mogu da shvatim. Ja to ne mogu, ali opet, kažem, razumem i njega i razumem tu vrstu muškaraca koji, eto, slučajno naprave dete. Jednostavno, neki ljudi prave decu slučajno.
Ostala je trudna Miljana. Ja sam bila za to nikako prva trudnoća, još tada nije pila lekove nikakve, da ode na kiretažu, jer postoji mogućnost da više nikada neće moći da stane trudna. Tako da sam ja prihvatila i Miljaninu trudnoću i dete da će sutra biti bez oca, da ću maltene svu ulogu, tu Miljana je više u realitiju, odigravati ja. I nije mi bilo teško. A on jednostavno nije rastao sa njim, nije provodio vreme sa njim, nije stekao tu neku emociju da on bude vezan kao otac i sin, što su, tako da ga razumem, nema potrebu, nije rastao sa njim i nema potrebu za njim. Jel plaća alimentaciju? Ne, on nije ni upisan kao otac. On nije upisan kao otac? Ne, nije. A ko je upisan kao otac? Niko nije upisan kao otac, jednostavno neću ja nikom mene da ucenjuje sutra da ja idem... Samo majka, da ja idem, jer mi svakog leta idemo po dva puta na godišnji odmor, da ja idem da mi on potpisuje saglasnost, da li mogu da vodim Željka u Tursku, u Egipat, na letovanje, na zimovanje, bilo gde, i da me pritom ucenjuje, hoću da i 300 evra, hoću da i 500 evra, na što je on i spreman, onakav kakav je, neću ja to. Idemo dalje, moramo da ubrzamo. Bruka na rođendanu, Marije Kulić, gosti ostali gladni i žedni. Je li ovo istina? Ja, ne. Imala Miljana intervju, pa pričala namerno. E, to je ono što ja kažem, Miljana, preteruješ i tvoju ironiju, ljudi ne mogu da... Svata ozbiljno nekada. Da, ne mogu da razumeju tvoju ironiju. Znači, sve apsolutno u tom intervju što je pričala suprotno od onoga što je bilo. Suprotno od onoga. Prvo, ja nisam takva, ja non stop uzmi, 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 ej da ne ustajem, bolesna sam, ljudi, evo švedski sto, služite se, molim vas, sve će da se baci ako ne pojedete. Pijte i jedite, ali Miljana namjerno zna da sutra kad gledam ću da kažem, jesi ti normalna što si ono pričala i ovo? Kaže, mama, nemoj da gledaš, ja sam lupala gluposti da se ljudi smeju, da im bude zanimljivo. Rekao, aj, gotovo, pa oni već snimili, šta sad ja? Mogu da dubim na glavi, isto mi se hvata. Sljedeći naslov kaže, Marija Kulić, lepi miće matora stoka. Da, kad sam čula da je nominovao Nenada, bila sam u emisiji kod Dušice, pretprošlog utorka, i bile su ove vanredne izbacivanje i nominacije. Kad sam videla da je Mića nominovao Nenada za izbacivanje, a dečko mu pritom ni jednu lošu reč nije rekao, a tamo u realitiju su ga psovali, vređali, govorili najgnusnije uvrede i ne znam šta se, da svima njima pređe preko toga, a da ovom dečku koji je ušao malte ne pre nedelju dana i koji je prema svima fin i kulturan i pošten, da ga izbaci, Mića ide ka tome da on pravi reality, da se vrti tu priča, ovaj zašto da Miljana besni, da sa vama miri sa zolom. Ajde bre, kako mu više nije dosadilo u onim godinama, više gluposti, bilo tako da mi je odvratan posao. Jer misliš da je on matora stoka? Naravno. Kad je spreman na tako nešto, a pritom zna da ima bolesne roditelje i zna koliko sam ja uz to da Miljana bude i ostane sa Nenadom. Da si bila u realitiju za stolom kad ga je nominao? Momentalno bi ga pljunula. Kao što sam, kao u dvojici kad je... Šta bi uradila? Ne znam, pa i samo bi prišla... Puh, ti materina, džubre jedno. Pa vodi ako ti je dobar zola, vodi ga kod tvoje čerke. Što ga nisi vodio kod tvoje čerke, nego ga daješ moje. Mnogo ti voliš Miljanu i pričaš o Miljani... Ona je ovakva, ja Miljanu volim, narod Miljanu voli, ti si u stvari podmukao bio svo ovo vreme kad si pričao takve stvari. I na kraju je pokazao mržnju i bezobrazluk. Jasno. Idemo na sljedeći naslov. Milan Milošević podneo tužbu protiv Marije Kulić. Žao mi je zbog njenog stanja, ali ne odustajem. Je li ima tužba? Pa ne mora da odustaje. Ajmo ovdje samo kratko rečenica. Što te tužio? Ne, ja Milana volim kao voditelja. Ja ga obožavam. To znamo sve, ovo je neka druga stvar. Kao voditelja, ja Milana, znači, on me jedini nasmeje kad vodi emisije. On... A što te tužio, Marija? Samo menet. Imali smo jedan sukob u emisiji Uživo, gde ja nisam mogla da se iskontrolišem. Pa sam počela da vičem na Đedovića, gde je on pomislio da se obraćam njemu, jer sedi pored Đedovića. Tako da, prvo, nikada se ne bi njemu tako obratila, jer on zna da ga ja mnogo volim. A drugo, u tom momentu šta su sve pričali o Siniši, o mom mužu koji je bolestan, a nije učesnik realitija,
Znači, više se i ne sećam. Poludela sam u tom momentu. Nikako je došlo do toga da on pomisli da se ja njemu obraćam ili da ga vređam, ne znam. Ali eto, ja sam to se brzo zaboravilo, tako da ja jedva čekam ovo nedelju dana dok nije bio tu. Meni je toliko falio i baš sam komentarisala, mogu da budu i Ivana Šopić, ali on je nezamenljiv. Nezamenljiv. Idemo dalje. Marija Kulić ošamarila ćerku Miljanu Kulić. Ma, dešavalo se to kad me izvede iz takta, najviše bilo, ja mislim da je dva puta se desilo u realitiju. Kući ne, kući ne smije, ona mora da posluša. Tamo zna da ima obezbeđenje koje će dođe mene da smiri. Prišla si jednom i lupila se u šamar. Da, dva puta. Jedno sam htjela da je zgazim u izolaciji. To je bilo tada kad je pričala da izađe, neću da mu dajem na značaju, da bi izašao i čoveka nominuje, on odi pomiri se s njim. Katastrofa, a meni pričavamo u apartmanu jednu priču. I kako ste reagovali? Da ne može da ga gleda, htjela sam da je zgazim kad su mi pustili klip i pokazali da je ona otišla da se miri s njim. I da je ona bila inicijator toga. Sve te ružne stvari bih zaboravila što pre. Vreme će da učini, ali eto. To su takve situacije oko Miljane su dovele, su i doprinele mom zdravstvenom stanju loše. Ja ne kažem da je Miljana kriva, ali te situacije sa njom u kojima je ona glavni akter, gde se ja tresem i vrištim i dođe mi da kosu čupam sa glave, a ponajmanje da priđem i da još šamarim i da je dva, tri puta da bih je... Više ne znam kako da je dozovem pamet. Da bi doprala do nje. Da bi doprala do nje. Jasno. Ajmo, sljedeći naslov. Komši je Marija Kulić u strahu, niko ne smije da pisne. Bože. Ako veruješ, ja znam, sa desne strane mi je baka Ljupka, ona je umrla. Kuću su nasledili neki ljudi, skoro, samo dobar dan, dobar dan. Pričaš sa komšijama? Sa leve strane su mi Zvonko i Verica. Dobar dan, dobroveče, kako ste, jeste dobro? Toliko. Preko puta mi je Biserka, muž je umro, ima dve čerke i sa njom. Ćao, kako si, što radiš? Niti ja negde idem, niti kod mene dolazi. Ja mnogo obaveza imam u kući. Je li tako bilo i pre nego što si postala poznata? Da. Isto, apsolutno isto bilo tako. E, popričam sa ovim ženicama koje drže sada dragstor u mojoj blizini, tako kad odem u kupovinu, pa se dugo znamo, ja sam 30 godina u tom kraju i maltene odrasla sam zajedno sa njima, tako da sa njima popričam i to je. Niti idem negde, niti meni dolazi jednostavno. Ja nemam vreme za druženje jer smo mnogo velika porodica. Razumem. Jesi izgubila prijatelje neke od kad si postala poznata? Ne. Ja sam izgubila najbolju drugaricu. Ona je umrla u 39. godini. To mi je školska drugarica iz osnovne škole i od tada sam mnogo tužna. Ti si izgubila i roditelje? Da. Najviše sam volela nju. Ona mi je bila sve pored majke u 39. godini. Ali kada se desilo? Ne, umrla je. Umrla je. Imala je teško aplaziju koštane srži i umrla je za 15 dana. Tako da posle nje nešto nisam sklapala, neka druženja, neka nova poznanstva, jednostavno. Ja ne izlazim iz kuće, ja sam kućna muva. S kim da se družim kad sam non stop kući? Non stop kući. Briskaj, čisti, peri, peglaj, čisti, kuvaj, spremaj. Ne znaš koliko obaveza. Znači, nemam jednostavno. Ja volim da se družim sa ljudima. Ja sam mnogo druželjubiva. Ja prihvatim malte ne sve ljude i sa svima nađem neki vid komunikacije pristoja, neki su mi zanimljiviji, neki manje, ali jednostavno nemam vremena ni za sebe, a kamoli za druženje. Jasno. Idemo na sljedeći naslov. Marija Kulić, Željka ne dam, on je moja najveća sreća. Kome bih ga dala? Ne znam šta je to? Kada je bilo da će ga Ivan uzeti? A ne, da će ga Ivan uzeti, nego da će ga Miljana voditi u Derventu sa Zolom. Bože me sačuvaj. Ne. Ne bi pristala nikad. Ni slučajno, ni govora. Ni govora o tome. Ne. Zato što su oni lenčuge, Miljana pored njega je trut. Dete traži da izađe, da se igra, da trči, da mu se posveti vreme. To već rade Tijana i Jana.
ja koliko sam u mogućnosti, moj brat, moj bratanac, bratanica, znači Anini drugovi i drugarice. Znači Željka ne bi dala? Ne, ni slučaj. I da dođu da ga vode? Ma nemaš ni govora o tome šta ti pada na pamet. Prvo, ni dete ne može bez mene, niti ja mogu da zamislim život bez njega. Ti bi bila u stanju da odeš u Zoluinu kuću i da ga uzmiš? Ma ne bi mogli da ga odvedu, kak i da ga idem tamo da ga uzimam. Ne bi mogo niko da mi ga uzme, da pomisli da ga odvede. Ne. I da kaže, majka, to je moja žena. Ne, to je moje zlato najlepše na svetu. On je rođen za mene, ako mi veruješ. On je moj melem, ona melem na ranu. Dušica moja zlatna. Znači, to nema ni govora. Može ona da se udaje, da ide Nemačka, neka joj je sa srećom i ovo, i čak i u Ameriku, ako hoće, neka ide, ali dete da mi vodi ne može nigde. Ja živim za njega, on mi je sada nada, zbog njega se ovoliko i borim, jer Tijana i Jana su mi velike, već su samostalne, otresite, znaju da žive život i samostalno, mnogo su samostalnije od Miljane, iako su mlađe. A on mi je mali, Željka ne. Znači, zauvek kod bake. Da. Marija, slušaj, mnogo smo lepom temom, mnogo lepu temu smo sada za kraj. Pošto su mi suze, uopšte ja sam htjela da se smem, a rasplakala sam se. Pa dobro, to je negdje tvoja najveća sreća. Ne mogu da zamislim da ga ne vidim 3-4 dana, više od toga ne. Ovde dođem poslovno, imam posao, obaveze oko lekara, jedno drugo, 2-3 dana, ili kad sam bila na operaciji, i to je maksimum. To je maksimum. Tako da, jedva čekam da se vratim kući i da mu nosim ono što sam mu kupila, igračke, da se grlimo, ljubimo i uveče da spavkamo zajedno, kaže Tijani, ustani, Tio. To je bakin jastuk, Tio. To je bakin jastuk, ustani. Dobro, nemoj da plačeš, i tvoje suze govore negde puno o vašoj ljubavi i tvoj ljubavi prema svom unuku. Da. Da. Marija, ovom temom ćemo i da završimo večerašnje druženje. Hvala Stefane što si me pozvao. Uvek kada sam u mogućnosti, ja tebe mnogo volim. Mnogo si mi dragi i lepo se ispričamo kad se čujemo telefonom i dugo pričamo o svemu. Kada sam u mogućnosti, ispoštovat ću te i ovu televiziju. Prijatno sam se osjećala. Svi su divni, fini i ljubazni. Tako da, eto, čućemo se i doći ću uvek kad budem bila u mogućnosti. Želim ti puno sreće i zdravlja. Hvala puno. Hvala i ja tebi. Želim ti sve najbolje, najlepše. Da pozdravim gledaoce i da kažem da ne brinu. Zdravstveno stanje je super, a Miljanu ćemo opametiti. Ma moramo da je opametimo, pa ne znam šta da je. Makar je i lupali joj šamare. Marija, u ime Hype televizije, Hype produkcije, hvala ti što ste bila moj gost. Hvala i vama. Nadam se da su gledaoci. Ajde zajedno da odjavimo emisiju. Dragi gledaoci, hvala vam što ste bili sa mnom i sa Marijom. Vidimo se. Bićete ponovo. Gledajte ponovo. Za kratko vreme, otprilike mesec dana. Ostanite na najboljoj televiziji. Laka noć. Prijatno, laka noć.